ostvaruju joj se noćne more, ali zatekla cara i anđelu Đuričićeva saznala za njene strahove, pa počela da se pravda. Nije joj bilo prijatno. Filip car osamio se sa anđelom Đuričić ispred kuće. Otkrio ju da je Aleksandra Nikolić strahuje da će se posle zbližavanja Zvezdana Slavnića i Maje Marinković krenuti u pohod na nju. U tom trenutku je naišla i Aleks. Anđela je odmah krenula da joj se pravda. To nikad meni i njemu nije palo na pamet, rekla je Anđela. Tebi nije, njemu jeste, rekla je Aleks. Njih troje su posle toga dogovorili da zajedno večeraju.